Evo sad te snimam. Šta ima tako? Šta će biti, sine moj, sam rekao, Steven došao. Ne mogu sam, jer dok izduljio sam. Vesna nije došla, ima... Gdje si, Laura? Evo si. Dragi moj tajkun, traje moj. Jer ne volja, što neće dobro. Bio sam prije 4 dana. Danas je nedjelja, ja sam bio 3. danas je 5. Znači, koliko dana biti, šta ti 2 dana nisam bio, 2,5 dana, 3. Kartu imaš i pići. Okej, da prekinem snimanje. Minutu.